Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik. Jedna od stvari koju svi koji prate serijal verovatno nemaju uvid je i to koliko je nekad zahtevno dogovoriti razgovore sa našim gostima i gošćama. Iz razloga što su i oni zauzeti svojim poslovima, iz nekih nekad privatnih razloga, porodičnih, svakakvih. I za današnji razgovor otprilike meni i mojoj gošći je trebalo preko 2 godine da dođemo do današnjeg dana. Razlog zašto sam ja želeo da i bio uporan da do tog razgovora dođe je što je ona u svom poslu zaista na jednom vrhunskom svetskom nivou. I pogotovo što se bavi jednom oblašću koja je onako prestižna, obzirom da dizajnira premium objekte koji su na zemlji, vodi i u vazduhu. I da ne bih ja sad objašnjavao to što ona može najbolje da objasni, meni je zadovoljstvo da vam predstavim Svetlanu Mojić-Đakulu. Svetlana, konačno dobrodošla u serijal Ja preduzetnik. I hvala ti na gostoprimstvu ovde kod tebe u firmi, a tebi da dam reč da predstaviš sebe, firmu i šta je to što vi radite. Zdravo, Đorđe. Hvala ti puno što si imao strpljenja i što smo napokon uspeli da se dogovorimo. Meni je jako velika čast da danas budem u tvom serijalu. Hvala. Ja sam arhitekta iz Novog Sada. Pre nešto skoro 10 godina sam otvorila studio za arhitekturu i dizajn pod nazivom Salt and Water ili ti soj voda, koji pomaže svojim klijentima da stvore prostore po njihovim željama, potrebama i koji pričaju njihove priče. Kao što si ti rekao, bilo da su ti prostori na zemlji, na vodi ili u vazduhu. Pritom, ti prostori naravno pre svega su funkcionalni, zatim sigurni i komfortni. E sad, često me novinari pitaju kada dajem neki intervju šta je to najluksuznije što ste pravili, misleći pre svega na dizajn interijera za jahte koji nam je možda onako najpoznatija niša kojom se bavimo, pogotovo na našim prostorima gde to nije uobičajeno. I ja ih svaki put potpuno razočaram. Zato što to što oni žele da čuje je nešto što ja ne mogu da im kažem. Pre svega što moje i njihovo mišljenje o tome šta je luksuz nije isto. Po meni je luksuz prostor koji je u potpunosti podređen klijentovim potrebama i gde svaki deo napravljen, izrađen, promišljen i projektovan prema tome. Što znači, mi na primjer smo imali mogućnost da kad smo dizajnirali interijer za mega jahtu koju sad završavamo od 49 metara, mi smo specijalno za taj projekat proizvodili tkaninu da bude dovoljno mekana, da ima odgovarajuću boju, ali da ima i sve potrebne sertifikate. Ili na primjer za hotel u Subotici koji smo pravili recepciju za koju smo dizajnirali neki predprostor i lobi, smo specijalno sa fabrikom Žolnaj, koja je najpoznatija u svetu za svoj porcelan, proizvodili, dizajnirali pločice koje smo zajedno u saradnji s njima posle razvili kao dekorativni element i oni su specijalno za taj prostor to proizveli. Dotaćemo se svega toga, rekao sam već u najavi da te objekte koje vi dizajnirate su i na zemlji, i na vodi, i u vazduhu. Ali pre nego što dođemo do tog dela i dok ne dođemo do svih tih nekih i međunarodnih i nagrada i priznanja koje ste dobili za svoj rad, ono kako je negde tradicija u našem serijalu je da te ja vratim na neke tvoje početke, pa da čujemo kako su oni izgledali, pa da polako krenemo ovamo ka današnjim danima. Ja sam Novosađanka, kao što sam rekla, rođena ovde, završila osnovnu školu, gimnaziju i fakultet arhitekture u Novom Sadu. Ono što je jako odredilo moj današnji put i ono čime se bavi moj studio i moj tim zajedno sa mnom,
je sport kojim sam se bavila, a to je jedrenje. Provela sam preko deceniju u reprezentaciji našoj u jedrenju. I od kada sam počela, potpuno sam se zaljubila kako u sport, tako i uopšte koncept tog života gde vi provodite jako puno vremena napolju. Jedrenje je u stvari jedan fenomenalan sport koji nezasluženo nema dovoljno pažnje. Ja to objašnjavam zato što jeste skuplji sport kao prvo, a drugo jako je dosadan za posmatranje. Čak i nama koji se bavimo time. I on je u stvari fenomenalan kad ste vi na čamcu. Obično jedrenje ljudi smatraju da je to sport gde vi sedite i pijete, to jest da nije ni sport, da je to način slobodnog vremena gde vi sedite na jedrilici i ispijate neki koktel. U stvarnosti nama se dešavalo da je državno prvenstvo u novembru, početkom novembra u Zemunu na Dunavu gde rastu Košava, pada kiša svo vreme i mi smo 3 dana na vodi po 8 sati. Znači, da bi se time bavili, stvarno morate to da volite. Ja sam, znači, spojila sport kojim se bavim u tom trenutku i fakultet, tako što sam dobila mogućnost na 5. godini fakulteta kao odabrani predmet projektovanja, da izaberam oblast koju želim da proučavam. I to u stvari je jedina bila mogućnost da nešto proaktivno radimo na fakultetu, gde sam ja počela da istražujem baš tu oblast koja spaja moje dve velike ljubavi i počela da se interesujem za dizajn jahti. U toku studija, igrom slučaja, kad nešto počnete raditi i počnete istražujete, onda vam se otvara veliki broj mogućnosti. Meni se potpuno slučajno otvorila mogućnost da preko jedne studentske organizacije odem u Švedsku na letnju školu u dizajnu jahti, koju ja nisam znala u tom trenutku, ali to je najveći živi teoretičar za dizajn jahti. Po njegovoj knjizi se uči na svim fakultetima brodogradnje, Lars Larsson, i da tamo dobijem neke osnove. A onda sam uz pomoć pokojnog profesora Đure Kojića dobila mogućnost da radim i master rad baš projekat dizajna interijera jedne mega jahte. Ja nikad nisam bila neko ko želi da samo radi na najlakši način. I meni je bilo izuzetno bitno da prvo imam neko iskustvo. Tako da sam pred kraj studija u stvari uspela da izdejstvujem jednu praksu preko prijatelja sa jedrenja, koji su brodoinženjeri, u studiju Herceg Novom. Studiju koju je u stvari naš čovek držao u Vancouveru, dizajnerski studio za jahte, a ovde mu je bila evropska ispostava i, da kažemo, jeftinija radna snaga. I ja tamo idem na 3 meseca, selim se u Herceg Novi na praksu, ali već posle 3 oni su mene primili za stalno i ja naredne 2 godine ostajem tamo. I to je neki put gde sam ja u stvari dobila mogućnost da pre one velike svetske krize, u stvari tamo sam i bila, taj biro je bio otvoren dok kriza nije uzela maha, da radim to što volim i da u stvari nešto naučim o tom. Onda se posle toga zapošljavam u Budvi, pošto u Budvi se još ništa o krizi ne zna, na Zavali gde se zidaju 43 ultraluksuzne vile između Budve i Bečića. I to je bilo jedno fenomenalno iskustvo zato što na licu mesta vi projektujete. Mi u showroom, jedna vila je bila završena, mi smo bili tu. A 42 druge vile sa 6 do 8 stanova se grade. I praktično to što napravite jedne nedelje, sledeće nedelje se izvodi. I to je bilo jako veliko meni iskustvo i praktično. Tada, u stvari, ja imam već dodira i sa tim luksuznim asortimanom proizvoda inostranim, sa sastancima sa klijentima već iz dve oblasti itd. I tamo sam do jednog trenutka kada imam sportsku povredu, malo ozbiljniju, zbog koje se vraćam u Novi Sad. I kada sam se malo oporavila i vratila
u Crnu Goru, oni su već je to sve počelo da staje i među ljudima koji su prestali da rade sam i ja. Pošto u to vreme već radim odavno privatno razne projekte po Crnoj Gori, ja ostajem tamo i saznajem za jednu mogućnost da studiram specijalističke master studije u Italiji. To su studije koje ja već godinama gledam pre toga, od praktično te 3 godine od kad sam završila fakultet, ali koje su meni bile potpuno nedostižne i su bile iznad mojih mogućnosti novčanih. Te godine oni prvi put prave takmičenje gde svako može da učestvuje, a ko pobedi u kategoriji dobija stipendiju za studiranje. I ceo taj splet okolnosti gde sam ja dole, imam malo više vremena i jako veliku želju, mi omogućava da u stvari moj projekat pobedi u toj konkurenciji. To je znači bio dizajn za bolje sutra u konkurenciji za dizajn jahti i konstrukcije, tako se zove iz master studije. I ja dobijem tu stipendiju i posle toga se selim u Italiju na studiju. Samo studiranje u Italiji je nešto totalno drugačije od bilo čega dotle, zato što nas ima 8 na godini. Svi profesori su u stvari stručnjaci, priznati svetski stručnjaci koji imaju svoje firme i koji to rade isključivo zato što vole, gde vi možete kontaktirati bilo kojeg profesora u toku dana, pošaljite mu mail kad god on kad stigne odgovori, koje god pitanje, koje god tema. I to je nešto gde ja u stvari shvatam da postoji potpuno drugačiji pristup i samom obrazovanju i nauci i praksi i tako dalje. I eto, to je to. U suštini ja i dalje svo vreme radim privatno sad i za te klijente iz naše bivše firme koje, pošto firme više nema, zovu mene direktno, a onda profesori sa fakulteta tog u Italiji počinju da me preporučuju dalje nekim svojim saradnicima i klijentima. Umeđu vremenu ja se izdržavam izradom suvenira koje prodajem u Veneciji i tako dalje. I ja ostajem neko vreme tamo, izuzetno zadovoljna, smatrajući da ću ja ostati dalje u Italiji i raditi to što najviše volim. Međutim, onda dolazi realnost gde ja kad završavam fakultet shvatam da ja ne mogu da sredim svoje papire i ne mogu niti da otvorim firmu. Ne samo ja, nego ne mogu da otvorim, tamo se to zove, da dobijem taj broj za kojim mogu da radim kao profesionalac. Niti druge firme, dve koje pokušavaju da mi srede papire, da se ja zaposlim kod njih, ne mogu jer te godine je ispunjena kvota za zapošljavanje. I meni su otvoreno rekli u jednom od tamo tih birokratskih kancelarija da si varioc iz Butana, mi bi znali šta s tom da uradimo, jer njih ima 80.000. A pošto si ti dizajner jahti, to jest enterijera za jahte, kojih ima ukupno 30 u celoj Italiji, mi za tebe nemamo gde da te stavimo i to je to. I kada počinje Fair Augusto, avgust, tamo praznici, ja dolazim kući da se presaberem, da vidim koja mi je dalje taktika. I uz podršku mog oca, koji inače i sam preduzetnik svo vreme bio do penzije, otvaram firmu na tom kao raspustu. To je bila 2011. i ja počinjem da radim za sve te saradnike i u stvari biroje koji su hteli da me zaposle. I od tada, eto, do danas, skoro 10 godina na istom mjestu, isti firmi. Kako ti izgledaju ti početci prvi, obzirom, rekla si da si i radila neke stvari privatno, dok si bila i zaposlena i dok si se i školovala, ali sad to na neki način je i zvanično, pa tu postoji i neke obaveze i porezi i doprinosi, svašta nešto što treba da se plati. Kako ti izgledaju ti prvi preduzetnički dani? Meni je super sad kad razmislim to što ja nisam znala jako puno toga na početku, jer da sam znala sve, pitanje je da li bi se uopšte pustila u to. Sećam se momenta gde posle mesec dana želim da dignem svoju platu i ja odlazim u banku i kažem njima dajte mi platu.
Žena kaže meni, dobro, a gde vam je popunjena papir priznanica? Kao, kakva priznanica? Pa kolika vam je plata? Pa kao, treba da imam definiciju. Mislim, to je bio totalni haos na početku. Ali vremenom, malo pomalo, ulazim u materiju. I eto, korak po korak, razne stvari kojima se sad smejem, a koje su mi tad bile daleko od smejanja, smo prošli i eto. Ko su ti prvi klijenti tad u tim trenucima? Jesu to neki kontakti koje si imala kroz posao koji si radila pre ili si se morala dodatno angažovati da dobiješ neke nove klijente? Prvih sigurno 6 mjeseci, možda i duže, su sve klijente, to je sve ono preporuka. Mm-hmm. Pogotovo u ovoj industriji kojim se ja bavim, jednom i drugom. Na kraju krajeva sve to manje više na preporuku. Nekako su klijenti stalno nalazili mene do sada, ili moj studio, kasnije moj tim. I to su bili kontakti od ranije firme, neka brodogradilišta, zatim profesori su mi jako puno pomogli preporukama ka drugim firmama, što u Italiji, što u Engleskoj. I ja počinjem da radim za jednu, drugu, treću i to se nekako tako nastaje. Koliko dugo si sama tu? Radila sam na početku sama. Ne znam sad više koliko tačno dugo. Šta je meni bio problem? Meni je bio problem što ja vrlo često i putujem u te biroje da tamo sa njima se i dogovaram i radim i koristim to naravno da kradem znanje, kako bi se to nazvalo. Jer pored tog samog posla što učim ili se usavršavam profesionalno, ja u stvari gledam, meni interesuje kako je njihova organizacija u firmi i kako njima idu procesi, ko šta odlučuje i tako dalje. I to iz prve ruke vidim neke stvari koje me vjerojatno ne bi interesovala da nisam imala svoju firmu. E sad, pored tog stalnog putovanja i posete različitim boat showovima po Evropi, ja shvatam da imam previše posla da bi sama i radila i usavršavala se i sklapala poslove. I prvo zapošljam jednu osobu, pa onda drugu. I prvih par godina nas je bilo troje. Prvo dvoje, pa troje i onda negde već 2016. ako se dobro sećam, već nas je petoro. Mm-hmm. To je jako velik skok sa nas troje na 5 osoba, meni bio lično za organizaciju. I tako se onda nastavlja. I dan danas sad nas je, evo da kažem, 6 trenutno, ali to 5-6. Šta su tebi izazovi sad u tom trenutku kad, ok, sama si, radiš to što već i znaš da radiš i dugo se baviš njim. I onda dolaze neki ljudi sa kojima treba da sarađuješ, koje treba da vodiš. Šta su ti izazovi u tim početcima vezano za taj deo? Ima jako puno stvari koje ja u stvari ne znam. Znači, mene je stalno interesovala struka. Kao i puno ljudi koji otvaraju svoje firme, oni u stvari žele se bave time što žele i što znaju. I tu se javljaju klasični problemi da što nemam neku biznis podlogu i neko biznis znanje koje bi mi omogućilo da u stvari ceo taj proces lakše savladam. Tu se javljaju još neki problemi. Jedan od problema je uopšte problem shvatanja arhitekture u Srbiji, u našem regionu, gde prvo se ne pravi dobra razlika između toga čime se mi bavimo. Znači, kod nas u engleskom to mnogo bolje postoji interior design i interior architecture, gde smo mi u stvari arhitekte unutrašnjeg prostora. I jeste da mi na kraju biramo da li će zid biti siv ili žut zajedno sa klijentima. To je u stvari samo vrh ledenog brega koji mi radimo. Postoji toliko veliki proces koji i dan danas ja pokušavam da edukujem naše klijente i opšte šire stanovništvo. Prvo taj znači profesionalni deo i pre samog biznis dela koji je problematičan kod nas da mi moramo da razmislimo, na primjer, u retail sektoru.
kada organizujemo neku prodavnicu, svaki detalj je bitno. Vi morate znate čoveka, ponašanje čoveka, pokrete. To gde ćete vi staviti korpe za radnju. Naprimjer, ja kad dođem u meni najbližu radnju dole, oni imaju u nekom predprostoru korpe. I vi ako ne uzmete odmah korpu i uđete unutra, desilo mi se, svakom se verovatno desilo, uzmete kao jedan proizvod brzinski i želite drugi da uzmete i fali malom korpa, ali vi ne možete više po korpu da se vratite zbog senzora. Sad, da li ćete vi sve ostavljati, prolaziti celu radnju i vraćati se ponovo? Pa nećete. I vi u stvari ne ostavljate novce kao kupac ili bilo ko, našim klijentima, u ovom slučaju ja ne ostavljam moje radnje pored, koje je samo jedan korak šta sve mora da se isplanira i pogleda pre samog vizualnog uređenja. Ili, na primjer, ako radimo dizajn kancelarija, ako se stave, zna se da ako se stave veći stolovi u kafeteriji, preko 30% se povećava način saradnje i kvalitet saradnje između zaposlenih. Samo povećavanjem stolova za koje mogu da sedne više osoba. A to je pre bilo kakvog team buildinga i bilo čega. I to je neki naš posao koji nije prepoznat opšte ovde. I jako veliki deo moje energije u stvari bilo da edukujem klijente šta mi sve njima možemo da pružimo. A onda uz to sam morala i ovaj biznis deo kako da organizujem procedure, kako da sve ne zavisi od mene, kako da uopšte bilo gde pristupimo tržištu i to šta mi radimo, prezentujemo, na koji način da pravimo minutes of meetings. Pogotovo, znate, mi sad imamo mnogo više usluga nego na početku. Znači, mi radimo projektovanje. Međutim, prvo, to su mnogo kompleksni sada objekti, dosta toga u retail sektoru i u office design kao uređenje kancelarija, gde projekat traje nekad 2 do 3 godine i naravno da se ljudi ne sećaju šta je bilo na kom sastanku. A kod nas dosta majstora i dalje, iako su fenomenalni majstori, ne čitaju projekt. Da ne pričamo o ovim drugim koji su sada na gradilištima zato što je većina kvalitetnih ljudi, nažalost, radi preko ili na njihovu sreću, kako god. I vi morate tu da razvijete jedan sistem rada koji će i oni prihvatiti, a gde neće biti posle za godinu dana kazao si mi, kazala si mi. A da sve to opet uradite tako da ne opterećujete klijente i da radite taj biznis, da je perfektno, da to samo klizi i da onda ako se bilo šta postavi kao pitanje, sve se zna, sve je bilo gde zapisano. Kad govoriš o tom sistemu, jesi tu lekciju naučila na teži način, udarajući glavom od zid, ili si došla do nje na lakši preko nečijih iskustava? Ja sam tu lekciju savladala na najteži mogući način. I to je, da kažem, teška lekcija, a opet sreće da si imala tu mogućnost da to sagledam koliko toliko dok projekti nisu bili prekomplikovani i dok firma nije bila jako velika. Šta se desilo? 2017. ja idem na prvo, kako se to zove, porodiljsko odsustvo, da. Gde u mojoj glavi, oni koji su meni definisali termin, to je termin za porođaj, imamo kolektivni godišnji dok ja odem da se porodim i taman 2 nedelje i posle toga sa svakim sam sela, popričala u firmi šta se dalje radi. Naravno, ne uzimala jako puno posla da ne bi se brinula o tome šta će zaposleni raditi i otišla na porodiljsko, gde se uopšte ne porađam u tom terminu. Već kad firma već počinje ponovo da radi. Pritom imam ekstremno težak porođaj, gde ja mesec dana posle toga ne mogu svoju bebu da dignem, a ne da bilo šta radim za firmu, ozbiljno. A dešava mi se to da pre toga, naravno, sve odluke, ok, radi se u birovu, ali sve odluke na kraju zavise od mene. I ja sam uvek tu, ja sve mogu i u mojoj glavi to će biti tako i kad se porodim, što nema veze sa realnošću, jer više vaše vreme nije vaše.
I dešava se to da prvo mi se jedna zaposlena javlja da ona ne želi više se bavi arhitekturom, da će ostati tu do kraja ugovora, ali da neće više produžuje. I stvarno, što se tiče toga je ispoštovala, ok, to je neki ipak vremenski rok. Da bi onda odmah posle mog porođaja mi dobili neki projekat koji se već neko vreme o tome pričalo, ali za nas kao biro je jako velik iz više razloga. To je projektovanje enterijera jedne IT firme u Švajcarskoj od 1000 kvadrata za Švajcarce i ne samo to, nego i proizvodnja ukupno svega što može se proizvede u Srbiji, izveze tamo i ugradi. Znači, tu nema mesta za greške, tu potrebna potpuna logistika, nabavka materijala koji ne može u Srbiji da se nabavi ceo i tako dalje. I kada moji zaposleni sad idu tamo da obiđu taj teren, tu firmu, pošto mi imamo celu proceduru, idemo, posmatramo njihov trenutni prostor, radimo intervjue, novi prostor i tako dalje. Kada oni dolaze, ja silazim prvi put iz stana do obližnjeg kafića u mojoj ulici, da tamo im dam dnevnice. Osoba koja je najduža kod mene u firmi mi daje otkaz. Bez želje za većom platom ili bilo čemu drugom, nego za željom za slobodnim vremenom. Kako god, u tom trenutku to je potpuno neočekivani šok za mene, pošto smo mi pre mjesec dana sedeli zajedno i pričali na tu temu, nije bilo takvih momenata i tako dalje. Ja odlazim kući potpuno očajno, sad već znam da od nas petoro iz firme, da imam sekretaricu i nas četvoro arhitekata, ja sam na Prodiljskom i njih dvoje više neće raditi, a projekat treba da traje narednih 6 mjeseci. I ja dolazim kući potpuno očajna i tu sam imala jako veliku podršku. Ja generalno imam podršku od početka koja je meni strašno značajna, moje porodice, mame, tate, sestre i brata. A onda i kad sam se udala i podršku muža. I u ovom trenutku ja dolazim kući potpuno očajna i moj muž kaže, ma šta, kad si do sad izgurala, ima da izguraš, nema šanse sad da ćeš zbog toga odustati. I to su neke kombinacije. Ja sad kad razmislim o tome, znate ono, dete na 3 sata sisa, znači ja imam 2,5 sata između, ja za ta 2,5 sata tu su mi babe, jedna od baba dolazi, ja trčim u firmu prepodne, onda posle toga dolazim kući opet kod bebe, onda radim od kuće, onda muž dolazi u 3:15 je kod kuće, ja sam od 3:30 do 5 uveče u firmi, popodne u firmi, to je bio totalni haos. A onda sva sreća, ne znam odakle mi je energija, ali uveče oko 7-8 ja sedam i počinjem da pišem procedure. I to je za dalje rad, pošto sam shvatila da ne može više ništa u firmi da bude tako kako ja govorim, nego mora da sve bude zapisano, na najteži mogući način naučeno. Projekat je super prošao. Mi smo završili, naravno nismo imali samo taj projekat, mi smo imali i ostale projekte. Nas dve u firmi u tom trenutku radimo i uspevamo to da završimo. I od tad mi stvarno imamo procedure koje sada, kad se recimo desilo ovo prošle godine sa COVID-om, ja verujem da smo mi bili super spremni. Upravo zato što nije bilo posle pitanja kako je šta, nego je sve bilo definisano. Posle kad sam se vratila sa prvog porodiljskog, mi dalje implementiramo to. Ne radim samo ja na tome, nego tim. Druga značajna stvar koja se desila, jedna od mojih mentorki mi tada sugeriše, kad smo ostale na sve u firmi, da možda ja ne radim baš najbolji proces za zapošljavanje ljudi. Ja gledam stvarno portfolio i CV, ali ne odabiram prave ljude za moj tim. I ona mi daje fenomenalan savjet da ja u stvari psihologa koji se bavi baš zapošljavanjem i traženjem odgovarajućih profila angažujem. I ceo taj proces selekcije zaposlenih u stvari podigne na jedan viši nivo. I to mi je jedan fenomenalni predlog. Sad meni to deluje potpuno logično. U tom trenutku ja potpuno ne razmišljam o tome jer je to jedna dodatna investicija. Ali sam je poslušala, nisam se pokajala i sad mi je potpuno drugačiji tim, potpuno drugačiji pristup.
svako u svojoj oblasti najstručniji, zajedno kao tim funkcionišemo dobro jer je ona i mene intervjuisala i sve trenutno u firmi i onda svako, za svaki konkurs ona angažuje. Pre nego što ja uopšte pričam sa klijentima, izvrši tu neku užu selekciju, onda izvršava tim selekciju i tek onda ja imam tu poslednju reč i to je neki način koji se nama pokazao kao jako, jako kvalitetan i kao uspešan. Da te vratim na početak, baš sam, zanima me kad si odlučila da ćeš da se upustiš u preduzetničke vode. Je li bilo tad nekog plana, zovi ga kako god hoćeš, nacrta na papiru, biznis plana ili je to sve negde bilo samo u glavi? Nije postojao nikakav plan. Sem da ću, ja želim ovim da se bavim. Ono što je bitno je da ja od srednje škole stalno nešto radim. I to su sve neke stvari koje tako se kao slučajno počnem. Slikam drugim učenicima za pare, pa onda počinjem da uređujem u Crnoj Gori diskoteke i iscrtavam neke kafiće, pa onda počinjem da radim malo za Ruse neke privatne vile, stanove i tako dalje. To je, pa onda počinjem to sa suvenirima koje na kraju izvozim u Italiju i Crnogoru i mislim baš radim proizvodnju. To su sve neke tako pomalo stvari koje se onda otmu kontroli i pređu biznis. I ja kad sam došla ovde na taj odmor 2011. to je meni bilo kao neko prelazni period dok ja u stvari ne uspem da sredim tamo te papire. Ali valjda preduzetnici, jedna od njihovih osobina je da su tvrdoglavi i strašno uporni. I onda tako korak po korak, pa mogla bi još ovo, mogla bi ono. I ja kasnije stvarno sednem i sam sela i napravila biznis strategiju, ali dosta kasnije nego što je trebalo. Kad govorimo o ovom delu isto uspostavljanja sistema i negde, ajde da kažemo, decentralizacije, koliko je bilo teško, obzirom da posao kojim se ti baviš je negde usko stručan. I ono što si i sama rekla, bilo ko kad kreće u taj posao negde želi da se bavi njim. I onda u jednom trenutku imaš neke ljude pa treba da pustiš njih da donose neke odluke. Koliko je bilo teško tu izboriti se sa svojim nekim, ajde, egom ili kako god to zvali i pustiti deo odgovornosti na druge ljude? Mislim da bi bilo mnogo teže da ja nisam imala konkretan problem koji mi se javio i taj udarac u lice koji mi je onemogućio da se ego tu bilo šta pita. Druga bitna stvar je što sam dalje, kad sam zapošljavala ljude, odlučila da zapošljavam ljude koji su bolji od mene u određenim oblastima. Pa tako, ja imam u timu trenutno devojku koja se 9 godina bavila samo projektovanjem osvetljenja. I ona je mag za osvetljenje. Ona radi i druge stvari, ali ona je tu kada se to pita. Imam sestru od Ujaka koja je, ja sam jako srećna, koja je prešla kod mene u biro, koja ima neverovatno internacionalno iskustvo baš tehničkog izvođenja projekata svuda po svetu i koja je tu kada je u pitanju taj tehnička razrada projekata i kako se šta izvodi, ona je tu neprekosnovena. Znači, svi se sa njom konsultuju oko toga. Ja sam najviše i dalje prisutna u razradi idejnih projekata. To je neki deo gde sam, znači ta komunikacija sa klijentima i razvoj ideje. I naravno u delu kod plovila, dizajna jahti i dizajna rečnih kruzera, sama ta niša, to je nešto koje je moja uska specijalnost i gde sam ja i dalje prisutna u svakom koraku. Ali mi imamo mnogo i drugih projekata gde nekako je tim napravljen tako da mora svako da se pita za svoj deo. I mislim da je to olakšalo i meni, ali i drugima, da znaju gde je njihovo mesto u timu i da nema neko se uključuje samo da bi se uključio, nego zna se šta u stvari svaka osoba kvalitetno može da doprinese projektu. Kad govorimo o tim nekim početcima,
pa ajde možda i malo u nekoj poodmaklijoj fazi, šta su bila neke stvari koje si ti morala da menjaš kod sebe? Bilo kao osobinu ili možda neku osobinu da si morala da stekneš, ali generalno gledajući na čemu si morala da radiš što se tebe lično tiče? Morala sam da radim na delegiranju definitivno. Na delegiranju sa rokovima, sa tim šta se očekuje od svake osobe. Morala sam da radim u razvoju samih projektnih zadataka, oko toga šta se očekuje, šta klijent očekuje od nas, o nekim načinima rada. Morala sam da naučim da kažem ne za projekte koji možda deluju izazovno, ali već u startu ja znam da su oni osuđeni na propast zato što rokovi, očekivanja i budžet potpuno nemaju veze jedno sa drugima. I takve projekte mi ne prihvatamo, projekte za juče ili projekte gde neko... Bilo mi jako bitno da naučim, da prepoznam da li ljudi samo nas gledaju kao crtače svojih ideja ili oni stvarno žele nas da unajme zbog naše stručnosti. Šta je još bilo bitno? U kreativnim profesijama, koliko sam ja upoznata kod nas, vrlo malo ljudi stvarno vodi evidenciju oko toga na čega troši vreme i kako. Ja već 5 godina svaki zadatak koji se u firmi radi i svaki projekat ima tačno prvo isplanirano vreme, a onda potpuno praćenje softversko, da li smo mi stvarno na taj način proveli vreme i kako. I posle svakog projekta ja sa mojim timom sednem i imamo zaključke, kao zaključan sastanak gde pričamo o tome šta smo super uradili, šta smo loše uradili, šta je moglo drugačije i zašto je nešto se desilo i kako smo to mogli da predupredimo. Taj deo da ipak nađem vreme da mi napravimo to, a uvek ima novi projekat i uvek ima novi moment za koji je sad baš bitan. Da za to i da ekipa cela shvati da je to jako bitno, to je bilo neki ključni koraci koji su nam u stvari pomogli da se ovaj odvojimo. I druga stvar, meni je stvarno jako puno su mi pomogli razni mentorski programi u kojima sam bila 2-3 sigurno. I onda višegodišnji i onda još i prisustvo jednog stručnjaka, jedne žene, arhitekte Nemice, koja nam je došla da nam pomogne da taj deo izvođenja i arhitektonske koordinacije, znači kojom se bavimo ili ovde ili za izvoz napolje, dovedemo na nivo najbliži nemačkom standardu što je ovde moguće. Znači, morala sam da naučim da pronađem gde da tražim pomoć, jer ne možete sve sami. I stvarno, svaki taj moj pokušaj i svako to vreme koje sam odvojila je pomoglo da firma se popne jedan korak više. Jer super je da imate dobar dizajn i super je da stvarno vi ispunite to očekivanje klijenata, ali i taj proces ceo mora da bude perfektan, bez bilo kakvih trzavica, na kraju krajeva da odete kući za vikend i da umete da uživate u vikendu, a ne da ceo vikend razmišljam šta ću u ponedeljak i kako ću. Kako je došlo do tog osvešćenja tvog traženja pomoći, odlaska na te mentorske programe? Generalno govoreći, meni je drago da vidim da se taj trend malo menja ovde, ali ovde i dalje kad kažeš da imaš mentora u nečemu, te malo čudno gledaju. Kako si ti osvestila to i kako ti je ovaj ceo taj mentorski proces, eto, spomenula si da si nekoliko njih imala, kakav su oni uticaj imali na tebe? Ja sam u mentorski program ušla tako što sam sasvim slučajno postala član Udruženja poslovnih žena Srbije. I to je, recimo, moja greška. Nisam im se javila ranije jer sam ja u glavi očekivala da je to udruženje za stvarno uspešne preduzetnice sa jako puno godina iskustva i da ja posle 2 godine rada nisam u mogućnosti da nisam u mogućnosti, nego nisam još na nivou da budem njihov član.
I sa udruženjem mi se desilo jako puno lepih stvari. Prvo, upoznala sam fenomenalne žene koje su prolazile kroz iste probleme i mogle su na licu mesta da mi daju korisne savete. Onda su me uopšte uputile u proces mentorstva. Imala sam prvo mentorku i samog udruženja koja mi je otvorila oči u mnogo toga. A zatim me je uputila na neke inostrane mentorske programe. Dodelili su mi prvu nagradu, priznanje koje sam dobila uopšte u svojoj preduzetničkoj karijeri. Mislim da u stvari prvi taj korak učlanjenja u udruženje, posle sam bila u osnivanju udruženja mladih privrednika Srbije, jedan od osnivača i tako par nekih drugih srpskoj asocijaciji menadžera. I sad to su razne udruženja, ali svako to udruženje ima svoj neki kvalitet i definitivno ti ljudi koje vi poštujete, kad vam neko od njih saopšti da je mentorstvo ili konsultant nešto pametno, vi onda nemate samo svoje ubeđenje, nego već imate konkretnu preporuku osobe koju poštujete i verujete. Mm-hmm. I to je, mislim, za mene bio ključni moment da počnem. Jel ta mentorstva traju i dan danas? Pa, više zvanično ne, ali, na primjer, Biljana Jovanović, koja je vlasnica Modne kuće Luna, ja njoj i dalje, kad imam neki problem ili nedoumicu, pozovem da pitam šta ona misli o tome. Uh-huh. I vrlo često mi da fenomenalan savjet. Uh-huh. Spomenula si eto tu, kako si rekla, negde prvu svoju preduzetničku nagradu koju si dobila od Udruženja poslovnih žena Srbije. Došla je i nagrada, jel tako, za preduzetnički startup vođen od strane jedne dame na teritoriji Balkana. Pa je tu bilo još nekih nagrada onako koje su zaista značajne i Red Dot za jedan proizvod i da, ono što je meni bilo onako jako fascinantno, mislim, pored svega ostalog, nagrade koje si dobijala i za te plovne objekte i jahte, nagrada koju si dobila za dizajn interijera Boeinga 787 ili tako nešto, gdje su učestvovale ono i ogromne kompanije, ako sam razumio, Lufthansa je bila tu i svašta nešto i onda ti u tom trenutku vas je dvoje ili tako nešto u birovu. Kako uopšte prvo dolazi do toga da ti učestvuješ na jednom takvom takmičenju? To samo takmičenje i taj događaj u stvari upisuje jako dobro moje preduzetništvo i moje shvatanje preduzetništva i mog mesta u industriji u tom trenutku. To je naša prva nagrada koja je baš za projekat. Mi radimo za klijenta, interijer privatnog aviona i svesno odstupamo od nekih pravila koji su u avio industriji, zato što ja dolazim iz druge industrije, pa onda i moj tim, i želimo, nismo opterećeni već sa 50 prethodnih dizajnova i želimo da u stvari uradimo nešto novo. Uvodimo asimetriju i tako dalje, neke stvari koje su potpuno u tom trenutku neočekivane u dizajnu interijera aviona i naš klijent odlučuje da prihvati prijavi taj projekat za nagradu u Londonu. To nije bilo nešto što sam ja niti očekivala, niti planirala. U svakom slučaju, ja odlazim na tu dodelu tamo i to je potpuni šok. To je, znači, jedna gala večera, International Yacht and Aviation Award, 2015. ili 2014. mislim. Prvo što se dešava, ja se oblačim u najsvečaniju haljinu koju idem, koja je belo-zlatna i ulazim na događaj i shvatam da su svi, bar 15 godina stari od mene, da su svi u tamnim bojama, crnom ili bordo ili tako neko. To ne piše u dress kodu, sa koji frakovi šta god. I pretežno 90%, 95% su muškarci, žene su tu kao pratioci. Ja dolazim... Potpuno sam zatečena stanjem gde se osjećam kao totalni outsider na početku. Mi sedimo večera, naravno svi ti ljudi su prijatni, svašta čujete, zanimljivo i tako dalje naučite. I oni kreću sa proglašenjem i kada proglašavaju našu kategoriju, ja gledam, vidim neki projekat i sad u milisekundi meni ide, ja tačno znam i dan danas, ide mi u glavi,
jao, kako je dobar ovaj projekat, baš je super. Ja krećem da tapšem i onda posle par milisekundi ja shvatam, pa to je moj projekat, naš projekat. I onda ustajem potpuno neočekivano i tako dobijemo tu prvu nagradu koja stvari priznanje da eto ima mesta za nas u industriji. I to je neka moja poruka i drugima koji počinju, u stvari to što ste vi različiti i što ne ulazite u standarde industrije, ne mora da znači da je to vaš minus. To je u mom slučaju bila prednost. I u tom projektu i sledeće godine smo dobili Millennium Yacht Design Award za projekat plutajućeg hotela sa katamaranima, apartmanima, koji isto bio totalno drugačiji od svega što se tih godina dešavalo na sceni, a to je nešto, znači to je najprestižnija nagrada za mlade stručnjake, mlade dizajnere jahti. Da je opet tako se pojavljujem kao jedina ženska osoba koja uopšte dolazi tamo, to je sve, pretežno su Italijani i tako. Tu su sad već postoje različite ustaljene shvatanja kako neko u toj industriji treba da bude, kao naravno i u nekim drugim industrijama. A naprotiv, ja mislim da smo mi pokazali, pogotovo što je u mom timu jedno duže vreme su bile samo žene, pokazali da je to potpuno nebitno, da je bitno kako vi shvatate i kako pristupate projektu. Jer na kraju krajeva ovo čime se mi radimo je strašno bitno, zato što ljudi provode 92% svog života ili u prevozu ili u nekim prostorima. I vi, a prostori deluju, utiču i na kvalitet života i na zdravlje, to je dokazano danas. I vi u stvari utičete na život tih ljudi koji provode to vreme. I ako pristupite kako treba, nije više bitno koliko ste vi u kalupu ili niste. Reci mi, kad gledaš sad ovako unazad, je li bilo strah u bilo kojim fazama i zbog bilo čega? Da si bila uplašena, šta god da je to nešto bilo? Bilo je, dok nismo definisali sve procese, bilo je trenutaka kada sam se ja nervirala zašto to nismo recimo zapisali. Nešto što nam je neko rekao da imamo zapisano i više je to bila neka ljutnja na sebe. I, na primjer, sada kad je počela korona, kada sam ja imala drugu bebu od mjesec dana, je bilo ne plašenje da li će firma opstati, nego vi u trenutku shvatate niste više samo vi, nego, a pritom je moja firma mala firma, tu i ostali ljudi zavise od toga da li će firma opstati. I to je, što se tiče projekata samog, ja više mislim da je to neko pozitivno iščekivanje šta će se dalje desiti i uzbuđenja sa većim projektima. Što se tiče samog plašanja, ne mogu da kažem. A ta neka sumnja u sebe i možda trenutak da pomisliš odustaću? Nikad nisam pomislila da ću odustati, ni u jednom trenutku. Mislim da jako puno ono što donosite iz porodice, kako ste odgajani, iako ste odgajani, ako neko može, možeš ti. Da je to nešto što vas posle ceo život prati. I nije bilo tih momenta. Koliko ti je sport značio za preduzetništvo? Jako puno. Pošto prvo s tom opremom s kojom smo mi se takmičili na nekim evropskim takmičenjima i tako dalje, ti znaš da nemaš vrhunske stvari, ali znaš da sve, jedino što možeš da uradiš je da daš svoj maksimum. To je bio prvi moment gde u stvari shvataš da jedino što je bitno je da daješ u svakom trenutku svoj maksimum. I druga stvar, jedrenje je fenomenalno za učenje u preduzetništvu zato što se tamo svi uslovi stalno menjaju. Znate, vi ste na vodi i vi ne možete samo da jedrite. Morate da budete u vrhunskoj sportskoj formi, fizičkoj i mentalnoj. Ali vi morate da gledate gde je konkurencija, gde je vetar sad jače duva i da li se taj reful okreće, gde je oblak, tu će biti verovatno bolji vetar i kada ćete da se okrenete. Sada ne koristim stručne izraze. I to sad tako 3 sata po suncu ili po kiši, to nema sada prekinete. I onda završite tu trku i onda je sledeća trka. Nije dovoljno biti u jednoj dobar. Morate svih tih 8 ili 9 u ta 3-4 dana da budete u svakoj, da date svoj maksimum.
I ako nešto pogrešite, odmah je tu ponovo mesto za popravljanje. Mislim, to je jako puno značilo. Mislim da je to uopšte uticalo na to kako ja gledam na bilo šta. Mm-hmm. Koliko danas vremena imaš za jedrenje u bilo kom obliku? Ja sam posle bavljenja, znači posle izlaska iz reprezentacije i te sportske povrede, više nisam vozila olimpijske klase, ali jesam vozila različite klase većih jedrenjaka, većih jedrilica, to je sad ono, bila se po ostravima i tako dalje, pretežno na Jadranu. I ja sam položila za sudiju, pa sam učestvovala i kao sudija i na nekim domaćim, ali i na internacionalnim regatima. Imala sam čak čast na više svetskih prvenstava da budem jedan od sudija. Mene to smiruje, pogotovo na početku kad sam stalno bila okružena poslom, mobilnim telefonom i ostalom. Ja izađem na vodu i taj efekat blue water, plave vode, ne znam kako bi se to prevelo na srpsko, na mentalno i fizičko zdravlje i napuštanje, to je nešto što je meni bilo spas. I dok god nisam dobila decu, sam jako često putovala. Ja se nadam već što pre ćemo svi zajedno ponovo početi. Kad govoriš o tom odvajanju od posla, smirenju, koliko ima pritiska koji osjećaš, bilo da je to vezano, eto sad si rekla, za ljude koje imaš gde negde osjećaš odgovornost za njih, koliko je pritiska koji dolazi, recimo, obzirom da projekte koji radiš imaju ogromnu vrednost, da moraju da budu završeni u određenom roku, koliko ima tog pritiska koji osjećaš i kako se ono nosiš sa njim. Ok, rekla si nam da je ovo jedan deo koji te smiruje. Kako to izgleda ono negde ako sagledaš celokupnu sliku? Tvoja borba sa tim pritiskom, kakav god on bio i odakle god on dolazio? Mislim da je jako bitno kakav tim ljudi imate oko sebe. I to nije prazna rečenica. Nego stvarno, ako znate koliko su oni kvalitetni, koliko se oni žrtvuju u projektu, vi ne morate da brinete za njihov deo posla. Naravno, ako se bilo koji problem javi, tu sam ja da zajedno rešavamo, ali dok se problem ne javi, ne vredi se brinuti o njemu kad ne postoji. Ono što može se predupredi, predupredimo, a verovatno zato što od početka radimo u luksuznom sektoru, taj deo koliko je vrednost nekog projekta nekako od početka je prisutna i onda nemamo taj osjećaj. Kad već pominješ tim, rekla si u početku da si ti radila te razgovore, pa da si onda u jednom trenutku angažovala osobu koja na neki način vrši selekciju. Šta je možda lekcija koju si izvukla, recimo, gde je bila greška tog dela u kome si se ti bavila, jesi li možda izvukla neku pouku odatle? I zanima me sad kad pogledaš svoj tim, šta smatraš možda da su neke ključne karakteristike tih ljudi zbog čega ste vi kao tim dobri? I zašto ti možeš da se oslanjiš na njih i da sarađuješ sa njima? Verujem da zajedno dobro sarađujemo zato što imamo iste životne vrednosti. I radili smo nekih više zajedno zadataka, testova, tako kako bih rekla, nekih različitih stvari, gde se u stvari, ja sam shvatila da mi kao ljudi imamo sličan pogled na svet u smislu šta cenimo kod ljudi i šta cenimo kod sebe i koje su nam životne glavne životne vrednosti, da tako kažem. Ono što je naravno zaključak je da i ako ste mali preduzetnik, postoje stvari koje nisu izdaci, nego gde drugi ljudi bolje imaju to znanje kao što ja imam znanje u svojoj struci, tako drugi ljudi imaju znanje u svojoj struci. I mislim da je potpuno drugačiji u stvari način pristup biranju ljudi je upravo taj. Ona gleda prvo neke životne kvalitete. Sad, kvalitete tih ljudi i kako oni gledaju na svet i kako se uklapaju kod nas u tim.
Ono što je bitno da kažem da u tom procesu, kao i u nekim drugim, je bitno da sam ja uključila i moj tim. Znači, na kraju krajeva, oni će sedeti u kancelariji sa tom novom osobom i postoje dva kruga u kojima je moj tim ključan za to da li će ta osoba proći ili neće, pre nego što ona uopšte dođe na razgovor sa mnom. Taj deo gde u stvari treba da shvatite da sam ja shvatila da firma nisam ja i gde ne zavisi sve od mene, niti sam ja zvezda serije, naše ove firmine, to je bio ključni moment da u stvari mi kao tim profunkcionišemo i počnemo da donosimo bolje rezultate nego kao grupa pojedinaca. To je jako lepo kada se čita, a u stvari je mnogo teže to u praksi svaki put sprovesti. Pogotovo što je nekad vrlo lako da se brzinski nešto odluči ili donese neki novi zaključak, a u stvari to nije pravi put. A kad treba da doneseš odluku, bilo ti lično, bilo možda na nivou tima, šta bude presudnija analitika ili neki onako instinkt? Gde god može da se sprovede analitika, mi imamo analitiku. Bilo šta što je merljivo ili što smo mi izmerili tokom ovih godina, to je prva stvar, jer sve ono što smo mi verovali ili što ja verujem, kad uzmem da uporedim te dve stvari, vrlo je zanimljivo kada imate moment da vi u suštini nešto isplanirate, a onda posle stvarno upoređujete sa stvarnom stvari, i to tako godinama. To što ja predvidim, to je obično mnogo optimističnije i po pitanju energije i vremena i tima i stručnjaka uvek ima nešto što se ne predvidi. Ali ako se pristupi analitici, onda može da se lepo formira i rok, i budžet, i tim, i sve ostalo. Tako da analitika. Jesi bila takva ili si to naučila usput? Bila sam takva za neke druge stvari. Mnogo toga si mi naučila. Koliko vremena, kad govorimo o učenju, koje nije usko vezano sad za samu tvoju profesiju, da to tako kažemo, nego više za ovaj deo koji se tiče samog biznisa, koliko vremena odvajaš za taj deo da učiš nove stvari i kako ih, recimo, ono učiš? Šta ti je neka metoda? Jesu to knjige, videi, podcasti, šta gotovo već negde bilo? Ja sve konzumiram. Podcaste, knjige, i to baš puno, seminare, zatim neke videotutoriale. Jako veliki deo mog vremena, pored samog razvoja biznisa i razvoja kao šta je nove tehnologije u arhitekturi i ostalo, posvećujem recimo učenju u oblasti ljudskog ponašanja. Jer to je to što sam i na početku spominjala, to je nešto što je usko vezano za to kako, da li je projekat kvalitetan ili ne. Nešto što se potpuno nauči na fakultetu arhitekture, bar u Srbiji, i postoji jedna velika rupa, kasnije se ni ne primenjuje, i veliki deo trenutno vremena mi odlazi na to. Tako da to ima više segmenata i onda izazov u stvari čemu posvetiti koliku količinu vremena. To nije neki raspoređeni procenat, nego je to sada malo više ovo, pa onda neki naučni radovi koji su izdati u inostranstvu, pa jedna knjiga, preporuka za drugu, neke grupe profesionalne nedeljne za behavioral science u kojima učestvujem i tako dalje. I to oduzima procentualno 40% mog vremena, 30%, da tako kažemo. Sada opet, za to nisam vodila analitiku detaljno u posljednje vreme, ali da kažemo preko 30%. Koliko je teško odvojiti, ajde da kažemo, privatni i profesionalni život?
Evo sad razmišljam. To što se tiče učenja, to radim u svom slobodnom vremenu jako često. Tako da iako sad gledam gde je tu granica, to su neke stvari koje više smatram za hobi, recimo trenutno. Postoji granica koju sam svesno se trudila da povučem i ona je da posle radnog vremena ni moji zaposleni, a ni ja ne radim ako baš nije neka ekstremna situacija, a to je stvarno jako, jako retko. To je 2-3 puta godišnje da se ostane prekovremeno. I trudim se da kada sam sa decom, da onda minimalno odgovaram na telefonske pozive, pričam sa majstorom i ostalim, mada to se ne može uvek, naravno, izbjegnuti. Pogotovo ako ste privatnik, mislim, ja mogu da se trudim da to odvojim, ali i kad ležem i kada se budim, meni nešto padne na pamet što je vezano za posao. Sad kad govoriš oko tog padanja na pamet, tako nekih raznih ideja, a vezano za jedan malo pre momenat isto koji si spomenula u razgovoru, odnosno učenje toga da kažeš ne nekim projektima, jedna od odlika tog preduzetničkog razmišljanja je upravo taj neki oportunizam da svašta nešto tako što nam je svetlucavo nam privlači pažnju. Koliko ti je bilo teško da naučiš da kažeš to ne? Je li to došlo negde prirodno ili opet negde skupo plaćena lekcija? U trenutku kada sam sastavila biznis strategiju i kada sam stvarno definisala koji su to naši ciljevi, kako ja sama, kako sa timom, gde mi stremimo, onda je postalo jasno šta je to sve čemu treba da se kaže ne. Nekada mi je vrlo teško kada je nešto baš izazovno, projekat nazovu, ali to treba za ovu nedelju, to će biti fenomenalno i tako dalje. I onda je moj proces da se ja u stvari prvo, pre nego što odgovorim, podsjetim poslednjeg sličnog primjera, kako sam se osjećala, šta se izdešavalo i posle toga je vrlo lako reći ne, mnogo lakše. I svako to ne u suštini otvori neku novu opciju, pogotovo ako je ovako mali tim kao moj, gde mi ne možemo da uzmemo 20 projekata istovremeno, nego mali broj projekata. Kod nas je vrlo često normalno da klijenti čekaju par meseci, ako su veći projekti, da dođu na red. I to se ugovori mesec, dva, tri ranije. I onda se zna i neki plan i raspored kad će šta biti završeno. I onda nemate nekako ni prostora da kažete da za nešto što ne odgovara tu. Kad sagledaš nazad evo ovih prethodnih 10 godina, šta je možda najteži trenutak u profesionalnoj karijeri? Pa definitivno taj kad sam došla kući i sa malim detetom i mislila kako ćemo sada. To mi je definitivno najteži trenutak. Prvi posle ovog kako ćemo sada za vreme korone, gde sedite s malim detetom zavezanim i kuckate, ali taj već nije bio toliki, pogotovo što sam imala veru da će sve dobro proći zbog prethodne situacije. Ok. Zanimljivo mi je to što tako kažeš. Eto, negdje ti teški trenuci budu važni za naš neki dalji razvoj. Možda i trebaju da nam se dese tako da bi nas osvestili za neke stvari. Pitanje je da ti se to nije ta tako desilo. Da li bi sela ikad možda, sad ako pogledaš, jeste hipotetički, ali da li bi sela da pišeš procedure ili da osmišljavaš kako bi tim trebalo da funkcioniše i bez tebe? Mi smo baš pričali kako ovo gde smo sada, da smo samo išli bez problema, definitivno ne bi postigli u ovom vremenskom roku. To na kakvim projektima radimo i kako radimo, to je nešto što je moglo da se uradi samo ako se stvarno osvestimo, a može se osvesti samo nekim problematičnim trenutkom. Imala sam, na primjer, nekih situacija profesionalnih gde sam morala da kažem ne, zato što zbog mojih privatnih izbora. Znači, u 2019. je bilo više situacija u kojima sam trebala da držim predavanja na nekim inostranim simpozijumima i konferencijama koje su bile fenomenalne i kojima sam ja očekivala
par godina priželjkivala da uzmem učešće, ali u tom trenutku je meni majčinstvo bilo bitnije i moja trudnoća i vi tu, to je vrlo teško prihvatiti da ne možete sve, ali znate koji vam je prioritet. I to je neka situacija u kojoj se moje muške kolege često ne nađu, ali ne treba da spreče, već samo je odloženo za neki sledeći trenutak. Koliko je teško kad dobiješ sva ta neka međunarodna priznanja, kad dobiješ eto mogućnost da govoriš na tako nekim značajnim simpozijumima i svašta još nešto što ide uz to, koliko je teško ostati na zemlji? Kako ti ne daš sebi da poletiš previše? Meni je uživanje da projektujem. Možete vi da budete na različitim mestima, jedan od govornika ili budete glavni govornik, nebitno. Ono što je u stvari bitno je šta ste vi to učinili da nekom drugom popravite ili kvalitet života ili njegov poslovni put ili bilo šta slično. I to je ono što vas drži u profesiji i šta je u stvari bit toga što ja radim. Ljudi koji se bave ovom profesijom ne gledaju to kao luksuz ili kao nešto posebno, već idete korak po korak i u stvari svakodnevne stvari su one koje su bitne. Dobro. Ako sad ova neka iskustva koja si ti stekla u prethodnih 10 godina treba da pretočiš možda u par saveta za one koji kreću ili su tek krenuli, šta je to što bi im rekla? Rekla bih im da počnu, da se ne brinu kako će uraditi nešto. Ove sve savete što sam usput rekla, šta se meni izdešavalo i u što ja verujem, mislim, to je definitivno nešto što bi rekla svima. Znači, da počnu što pre da se obrazuju u oblasti biznisa, da im nije žao da ulože pare u razvoj svoga biznisa, da sve prate i da nauče da delegiraju. A kao kruna svega, definitivno da to što je neko iz Srbije ili što ne ulazi u kalup svoje industrije nije problem, iako tako deluje, nego nešto što može samo da doprinese ako se na pravi način sagleda. Kad već govoriš o tom kalupu Srbije, jesi imala problem ikada, obzirom da, ono, već smo spomenuli da su projekti na kojima radiš jako velike vrednosti i tim ljudima koji trebaju tu vrstu usluge mogu angažovati bilo koga gde u svetu, verovatno, da to negde radi. Jel bilo možda nekada si osetila da neko nije baš toliko voljan da te angažuje jer dolaziš iz zemlje koja baš i nije poznata po tako nečemu? Meni je prvo što ljudi pitaju kako bi se neko jedranjem bavio u zemlji koja nema more. A onda ja objašnjam kako sam ja jedrila za 3 reprezentacije, kako se to izmenjalo, mi smo imali more i tako dalje. Onda je druga priča, pogotovo recimo za američko tržište, svi su oni bili u Dubrovniku u nekom trenutku, to je njima fenomenalno, oni tu već prebace, to im više nije jasna baš potpuno geografija. Ima tih nekih momenata, međutim, ono što govori za nas je naš portfolio, naši raniji projekti i to što mi najviše radimo na preporuku. A kada dobijete preporuku osobe koja se poštuje, tu više nema mesta za sumnju. Mislim da često čak i ljudi odavde misle da će imati problem, preplašeni su. Ja sam imala u obliku nedobijanja papira i nemogućnosti zaposlenja. Međutim, za to se sve nađe način. Još jedna stvar koja mi je malo pre onako zapala za uho. Kad si rekla da si išla na dodelu te nagrade, 90-95% je bilo muškaraca, je li tako? Je li bilo izazovno izboriti se za svoje mesto u svetu koje, opet na osnovu sad toga što si mi rekla, je uglavnom negde muški, da to tako nazovemo?
Samo jedrenje kao sport je pretežno muški sport. Sad više ne, ali jako dugo je bilo. Ja ne gledam to kao... možda sam navikla zato što je od početka tako. Ali naučena sam da je to potpuno nebitno. Da li ste muško ili žensko, da bi bili u nečemu kvalitetni. Ono što definitivno je da, ja verujem da mi dalje imamo jako puno prostora i u ovoj industriji i kod nas u samoj oblasti arhitekture da napredujemo i da tu još ima puno, puno toga se radi do vrha, ako vrh postoji, ali da se stvarno uzme neki ozbiljniji deo industrije. Znači, to je već toliko velika industrija, svaka od njih ponosob, da mislim da ima mjesta za sve koji kvalitetno rade. I da iz tog razloga onda nema ni potrebe da se ljudi međusobno takmiče. Mislim da bi nam svima bilo mnogo lakše, recimo, u arhitekturi u Srbiji, da nam je komora jača, to jest da postoji, ne mora bude komora, ali neka organizacija koja nas drži na okupu i kao, na primjer, u Nemačkoj, da vi imate neki standard cene ispod koje ne sme da se ide. I onda vi znate i kako se radi, koji su to koraci. I znate da je svaki projekat kvalitetan i svi svima doprinosimo dalje u razvoju same industrije, u jednoj i u drugoj. I da na taj način preskačete konkurenciju. Mislim, to je pozitivna konkurencija. Onda iz tog razloga ne vidim da mi je nešto smetalo. Mislim, su to sve bili koraci koji su me gurali u napred. Kako vidiš negde kompaniju u narednih 5-10 godina, tvoju? To je teško pitanje. Volela bih da imamo dalje mogućnosti da radimo na ovako lepim projektima u kojima realno uživamo, da biramo projekte. Mi smo se donekle pozicionirali, pogotovo u ovom našem regionu, i da sve to što smo savladali do sad uspemo da primenimo. Za kraj pitanje sa kojim završavamo sve naše razgovore, da imaš priliku da budeš mentorka na eto trenutak Svetlani iz te 2011. koja kreće u ovu avanturu, sad sa svim ovim što znaš, šta bih joj rekla? Rekla bih samo napred. Mislim da je to. Samo tako kako si počela, tako. Okej. Jel znači ponekad to samo malo da te neko potapše po ramenu? Kako da ne. Kako da ne. Mislim da jako znači da ljudi koji su oko vas veruju u vas. Okruži se ljudima koji veruju i samo napred, ne brini se šta ne znaš, savladat ćeš. To je to. Jel ta vera kod tebe uvek postojala u samu sebe? Ja mislim da je to vera koju su meni moji roditelji u toku mog detinjstva ugradili ili me naučili. Okay. Svetlana, hvala ti puno na odvojenom vremenu. Hvala tebi. Jesmo čekali dugo na ovaj razgovor, ali mi je drago da smo uspeli na kraju da se organizujemo i drago mi je što će naši gledaoci i slušaoci imati prilike da čuju prvo jednu sjajnu priču, drugo da možda i približimo sve to što vi radite. Meni je stvarno nekad zadovoljstvo što imamo priliku da neke kompanije koje rade sjajne stvari na jednom vrhunskom svetskom nivou predstavimo, za koje mnogi kod nas ovde u zemlji nisu ni čuli, pa da im damo eto još jedan razlog da budu ponosni na to odakle dolaze i kakve sve ljude imamo. Hvala ti. Hvala i vama što ste ponovo bili sa nama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno.